Nešto smo se nano pokvarili, šta li je to nano? Niko niski više ne može. Ne mere me niko pokvariti. Jel da? Ne mere, samo ako ti slušaš, mora se pokvariti. 3 pune godine u Tursku išla svake nedelje. Snalazila se, uzimala što fali djeci, sebi, kući, pare imala. Ovo se sad vode u zemlju. Gdje je vode? Moraš se vrti. Ne mogu ja da... Nije ovo meni nužda. Jesi ti nama vrijedna i testeru si je to pripremila. Pa njim vreza. Eto vidiš, imam si ja neku brani pa... Aha, pa pripremaš se. Ja, pa fali me to malo. Ja, pa gdje siješ, jel ovdje negdje ili? Gore. Aha, a sve su vam ovaj njive gore, jel da? Pa ja, viš gdje nema placa. Moje bilo je, ali se izrodilo. Da nisu loši, ne bi imali gdje živiti. A jesi odavdje rodom ili? Ne, ja sam iz ovog sela rodom. Aha. I ovdje se udala, jel? Ja, eto viš kako sam sreću lijepo našla. Pa neka si malo što... Šta, kaže, idi za najgore ga, samo neke lijepo mjesto, ravnica. Ja. Da nije u brdu. Pa ima li brda na okolo? Meni ne ima. Znači dobro si našla. Meni ne treba brda. Neke ravnica. Zemlja mu ravnice, što sijem, voda, to je pred kućom, šta mi trebaš? Ja. Kola dođu do kuće. Pa dobro, Nana, mogu treći skromnosti, nek ima, jel da je samo neke ravnica i jest. Koliko imam godina? Pa ne znam, evo sad sam te htjela pitat. Nemoj pa, mene da procijeni. Procijeni da vidimo. Pa ne znam, možda nekih 60 i nešto. Daj Bog da. 52. godište. Aha, mašal. 72, a sad ću treću uzeti. Mašal, Nana, viš što se ti držiš, Boga. Ja sam. Kod cura. Kad nestane cura. E, dobro je, Nano, ovdje fino, vidimo ljudi se vratili, kaže, hoće da se bave poljoprivredom, da žive, da nastavi. Da pomremo kad smo mi se vratili. Ja? Među prvima možda? Pa, mogu ti reći prvi. Jesi tamo negdje bila u izbjeglištvu ili kako? Umorila se. Pa vruće. A reče, sama živiš, otkud sama, Nano? Pa neću ja da idem ovdje, ali. Aha. Ovo sam svoju djecu rodila, živila, živo savi, ne mogu. A djeca otišla, jel da? Djeca ošla, iću on mene, ne mogu ništa da kajem, ali ne mogu ja. Ja. Nisam me navikla, samo sjedi, izađe, šeta i ja to pizdu. Više, evo, hoću sebi nasijala vašte, hoću raditi. Hoću malo širine, hoću malo vašte, jel da, da imamo okolo. A gdje su otišli? Jesu otišli vani ili su tu negdje, možda bliže ovdje, Kalesija, Živinice? U Tuzli mi sin živi. Aha. Čim živi u, tamo u Lukacu, da kaže. Aha. Ona je na Lupovcu bila udata, pa usijela na kuću i onda tako da su tamo našu plac kupili i napravili. Ba neke naše, ko što kaže, svoju sreću, našli sebi gdje im paše. Ali eto, samo šteta što je Nana ostala ovdje sam. Neću ja, svi on mene zovu, neću. Kad ako bude bila, ali Boga molim da ne panem ni na čije ruke. Pa dobro si, jel zdravlje dobro? Samo me pita šta nisam preležala, šta nisam bolovala. 3 infrakta je. Ozbiljno. Boga, imam 5 stendova, još 3 trebam da uradim, ali ne mogu da se nakonim, da idim. Pa ne bi se Nano nikad rekla, vjeruješ? Pa ne dam se. Otimao se, ali da sam zdrava nisam, ali dobro je.
sve dokle god mogu hodati i osjećam se dobro. Ja kažem kad ne budem mogla, onda me vote. Ako budem doživjela, ali slabo ću doživjeti, ja sam kad mi nađu mrtvu. Pa Nado, ne daš se ti si borbenog duha, hodaš, evo ideš i plitke tu pripremaš. Pa moram. Nije moram, ne moram, ne goni to mene nikako. Ali hoću ja da radim, neću ja da sjedim, da ležim, da. A znači zasijala si vrt gore, šta si zasijala? Sve što treba. Ima jedno pola, na manje od podruma, ali ima sve sam sebe što zasijala. I lijepo je sve. A imam tamo dulom posijala pečare. Aha. Pa može ti biti, Boga, može i tebi, a može jel da i djeci pa da se ja, podijeli. Se, ja. Kad dođu da mama da, jel da je ovaj domaći proizvoda ja, i djeca. Paradajza i svega. Ma volim i ja matera da djeca ne volim. Pojesti lijepo. A kako reći iz kojeg ono sela si ovdje došla? Iz Novog Sela. Aha. Gdje je to tačno, nismo bili tamo. Podrinjači, odakle ste? Iz Srebrenika sam ja. A pa zato ne pa znaš. Prvi put sam ja, pa prvi put ne sam ovdje. Ne znaš, ovdje džabe ti mogu pričati samo. Pa jel daleko, ja ti još tako ja, pitan. Ja šta je, Boga mi. 14 km Zvornik Drinjača. Uh-huh. Ili je više, ne znam. I kako dođe ovdje? Joj, druga je to priča. Neka, slušat ćemo mi. Pa će suđen tako moraš doći na to mjesto. Ja. I od Klažaro dolazi. Da reko, nije bila kakva tetka ili neko nije, nešto, pa da se dođe ovdje selo. Pa... Nego sve sudbina. Moraš ono kroz život proživiti što je... Što ti je određeno, jest. Ja. Džaba ti je sve. Ono koje čega, moraš ti promijeniti, ali isto nađeš, i gori možda. Ali nakon da bolje trpiš, što je to je. A koliko si bila u braku, evo, kako si zvao rahmetli čovjek? Ja nisam puno živio 2 godine. Ono prije bilo, oženi se prije vojska 2 godine. Aha. I ono što u vojsku, ja nisam mogla s njegovim i rastaviti se. Dođe moj dete živati. To u prvom braku sam bila. Uh-huh. A sad, meni je lijepo. Ja. A djeca, jesu ti iz prvog ili iz drugog braka? Iz drugog braka. Koliko si živjela tu u drugom braku? Nisam puno. A su mi je razumro, sam se on i umro, 2006. Pa podugo, evo, već koliko pa je. Dođe od gotovo 18 godina, jel? 53. je ostao, on imao 55. Ja. Šta ću, da sam i javala svima mi je. Umrijet će se. Pa ja evo sad si, ko što kaže, sama, ali eto nešto, ti se nama to i ne žališ, obično nam se na ne žali kad su same tako pa poželi i djecu i sve, a... Ko želi mene i ja njega. Jel da, bujrumku, jel da, u svaka doba. Otvara nam vrata. Šta ću ja, svako svoj život živi. Ja. Oni mene zovu i sve, ali meni je od najbolje. Nekako sam najslobodnija. Ma daj tu se njih, ali nije moje. Doduše, navikla si evo koliko godina je ovdje već. 69. je došla, eto. Ja. Već navikla i na komšiluk i na ljude ovdje i u selu. Sad se navikneš, za čas. Ja. Jesi ovdje bila i za vrijeme rata ili si negdje je bila? Nismo živjeli ovdje, ovo je bilo sve porušeno. Uh-huh. Pa smo se vratili kad je bilo ono da se vraća, ko je stio, ko nije, on je pravio tamo. Ja. Ko je gdje stio živi. Mi smo se vratili među prvima. U meni je fino, nismo imali problema. Nije ti bilo strah vrati? Ništa. Nima isto kao da nije ništa bila. Yeah. Samo da dođe u sve. Pa kako se, evo, moralo se ponovo, ko što kaže, napraviti kuća iz grade, kad ovo je sve bilo porušeno? Nije, o, ja se ovo ostala. Mm-hmm. Ovo je ostala. Ovo je sve bila dobro srušena. Sviju, ne samo u mene. Yeah. U sviju. Ali eto, svi smo, evo, vidiš. Složni i onda malo pomalo, jel da i... Ja, napravo materijal smo dobili sve mi od države. Kako ti danas? Jel je okej sve? Jel fali šta na ono? Ništa ne fali. Ništa što mi treba kupim, sve što želim i šta, kuću imam. Jel imaš kakvu penziju ili nešto? Imam, da... umro mi muž i ostale mi penzije njegova. Hvala Bogu, ko što kaže, bar da imaš onako sebi za neke osnovne. Mora mi biti što dobivam, tamam. Nisam neka... Troškalija. Nego onaj da što manje da me obiđe.
Šta se nam sve zasijala gore? Ti reče, gore je negdje njiva daleko, eto nije, da ne idemo sad. Nije daleko, eto gore malo iza gore na vrh. Mm-hmm. Sijala baštu, što treba, ono, krompir, luk, buranija, prasa, paprike, eto to bašta se. Jel se to naučila od malih nogu, onako bilo vrijedno ili? Pa, nije mi malo godina, naučila bi da niko nisi u... Čistim, znaš, nisam ja gradskog dijete bila, seljačkog. Ja, i moralo se prije, jel da, sve, i oko stoke, i sijat, sve, sve. I dok si išla i u školi, sve. Koliko vas je bilo onako u porodici, jel? Braći se stare, jel bila velika ona porodica ili... Meni, srednja. Ja i brat bio sam. Uh-huh. Otac umro, mati umrla. Umro mi je srednji sin, imala dva sina, jednog. Pa on je 73. godište bio, a umro 2006. Yeah. 12. zapravo. U najboljim godinama, hajmo reći. Pa... U 49. Yeah. Kad se tamo čovjeku što kaže smiri sve i sredi. Kako ubije, rekla bi nešto, pa Boga da, Boga uzo i nije se ni napati, internet dobija. I... A kako je, li imao porodicu, je li imao djecu? Imao dva sina i ženu. Imao. Oni su tu. Jel dođu unučad? Dolaze. Evo sad će ako Bog da, jel da je i Kurban Bajram, pa vjerujem da se okupite. Vjerujem da se okupite, jel da, da dođu u Ninju. Pa, tako je i sastanak. Obično kad su Bajrami. Nešto oni živi, zdravi, svi, svakom svači, pa imeni moji. Kad god došli, dobro došlo. Sad je to sve raščarano, nigdje niko ni s kim nije. Ja. Nešto smo se nano pokvarili, šta li je to nano? Niko, ni s kim više ne može. Ne mene niko pokvariti. Jel da? Ne mere, samo ako ti slušaš, može se pokvariti. Ali ako ti to skontaš, to nije tako, ne mere me. Moraš ti pričati čitao vrijeme. Ja se tvoje riječi sve raz... Ali ću po svom. Ja, ne mereš mi. Ali eto, sa šta ćemo. Sad malo teško o mladine. I ono, prijašnje i onda... Ni njima, sa nama, ni nama s njima. Ja, ja. Ne možemo da se uklopimo. Ja. Ali ja samo kažem kako, ko hoćete vi sebe. Meni je lijepo, ja ću sebi. Ja. Ne imam ni s kim ništa. Ja. Kako njima paše, jel nek sebi i radi. Otkud im, gdje nađeste klišane. Evo došli ovdje, doveo nas u sredi, kaže, ima dosta porodica, onako koji će ispričati svoju životnu priču. I evo, baš na Anu vidio smo, eto, šteta što te ne snimi, ali snimit ćemo ako Bog da dok budeš radila ovo. Ma ništa, baš kad si pitke nosila. Nećeš ići sa mnom, neće me valjati podoštiti. A sve radiš, jel? Sve što treba, i muške i ženske poslove. Mislim, ne pravim kuće, ne to što je. Ali ovako što se ja, tiče sadnje i toga, valja sve. Sve ja. Naučila sam ja na to. Ne bi se bojala ni jednog čovjeka. Ja? Ni u čemu. Jedino kuća, ne znam šta je. Jedno tu se ne bi jel usudila. Da sam radila, jesu čovjek majstor bio. Mm-hmm. Ipak, ali ja. Je to moje što će. Dobro, ako on majstor bio, ja vjerujem da si ti bila jel onaj irget, kako se kaže, ili pomoćni radnik tu, kad god je šta trebalo. Zato sad sam ja se zaboravila kako se šegrti bile oni, ja, kako ja. Se kaje. Radila, ali nisam ja što je on radio, ne mogu ja raditi njegove poslove. Je. Što je teško, ja, ne treba. Poslije i ono bolje te umro i jedan mlad muž mi. Valjalo je nastaviti na ono, jel da je poslije, eto snalazit se pogotovo kad... Ja sam snalažljiva bila od uvijek. Mm-hmm. Što se tiče toga se ne plašim. Ja sam 3 pune godine u Tursku išla svake nedelje. Ja. Snalazila se, uzimala što fali djeci, sebi, kući, pare imala. Tu se bavila nešto prodajom ili kako? Donosla roba. Nesam ja, ja sam svjetla obraza, samo za rad. Mogla se snaći Nana u Turskoj tamo? Jesi znala turski? Da, na školi nisam, ne imam.
A ne se pa zalaza mnoge. Pročitat ćete sve. Naučila si nano čitati, jel? Naučila sam pročitati, a nisam pisati, ali ja volim što znam da čitam negdje da sam pisala, da ne znam čitati. Je. I hoću da vidim šta ko piše. Da se mogu snaći. Ja. Da vidim šta je on misli, možda da ne razmišljaš, nije, ne zna, ona nije pismena, ne zna ona ni šta ja pišem. Aj. Ali eto, nije prije bilo malo teže za školovanje. Je. I slabije se i ovako ženska djeca vodila, ja. Muškarci nekako, kaže, ženski ne slabije. Još baš, evo, baš su roditelji imali samo tebe i, jel tako, i brat? Čeba je, nije se prije imala. Kriza bila, pa sam 52. godište, a ne znam koje godine rad. Ja, do 45. Pa ja. A ja 52. I za 7 godina. Ja, iza rata valja polako. Dok se oporavljalo, ono. Nema ništa, pa ne... Papratan u neku, što ja znam kada su pravili kuće, ali sad. Snalazili se nekako. Ali eto, uspjela si se naučiti čitati. Kako si uspjela naučiti čitati, Nano? Jesi sa djecom ili kako? Uz djeca sve. Aha. On pošao u školu i onda je ani prvi razred, ono, znaš, azbuke, one sve slova, tamo, ja nauči i ja uz njih. Znam se samo potpisati, nisam više ni učila ništa. Samo da se znam potpisati. Me ne treba više ništa. Pošto snalazila se i u Tursku? Znam pročitati. On misli, znaš što ja ne znam, nisam pismena, ne znam ništa. On ne zna da ja znam sve pročitati. Jesu kad pokušala Zafrka tako nam? Bila, jel da? Ali ne smijem da se odam odmah. Ja. Da ispitam sve pa ću onda, jel? Ako kažem da znam, onda kako znaš, da neću nikad više ništa saznati. Ja, ja. Joj, Nano, maher si, Boga. Ali nisam loše, vape. Ali eto, meni je baš interesantno kako se uspjela naći, snaći u Turskoj tamo i sve. Snala za sve. Ili pričaju oni makar malo bosanskog, ono, da, da. No, pa idemo mi, autobus išli. Mm-hmm. I sad u jednom hotelu svi smo, kako će nađe, ali više smo svako svoje društva imao. I tako da smo se sporazumivali i... Kad uđeš u prodavnice da uzimaš stvari, neko zna, neko ne zna, ali glavnom da smo se snalazili. Pa ja, bilo je opet pomoć, jedno drugom pomognite. A ti si ostala, robu, jel nabavljala sve to? Sve donosila, prodavala, švercovala, što bi. Pa ja, morala je sad hraniti djeca i sve. Ja. Nije se mogla sad, tad ni od penzije, ni ničeg živjeti. Pogotovo školovati djeca. Radi u mene muž, ta, prije, ono, znaš, i onda posle bio je on radio u Glinici, ali me nije branio da idem u Tursku. Mm-hmm. Aha, znači išla si dok je on bio živio? Ma bilo je, mislim, šta ja znam. Samo znaš šta ću ti reći, je sudata. Yes. Samo nemoj puno da te interesuje sve. Bolje ćeš proći. Zažmirit nekad na ono treba. Ma ništa, samo ne znaš. Znaš koliko ja malo ne čujem, nije da malo, ne, mislim nisam malo ne čujem. Ja čujem sve, ali o kam ja nisam čula kada, ako je neko pitanje. Ma rekao, ja nisam ništa čula, znate da ja ne čujem, ja sve čula. No ja ću da idem po sudu, idem, ja kur. Da neko svi imate džaba. No ja ću, on ja ću rekao, ali kazat će nisam. I ispada ja lop. Manje. Još ako ko šta i zapovidi, jel da ne čujem nikako. Ma, meni kad je povolje, ja ću se... I okrenuti i odazvati i sve. Ali ako nije, ne čuje mi, pričajte slobodno. E, da si nam Nano živa i zdrava, hvala ti, evo što smo se ovako lijepo ispričali. Ja te kam, hajde da mogu i kavu iznijeti, moraju sok i ništa. Eto, popit ćemo sok, hvala ti, eto, ali ne bi baš da te mučim, pošto si umorna. Može i bez toga, Nano.